da dolazimo u cijelu noć ovdje, dok se ne pregledali, ali ćete raditi u 100 puta težu misliju. To je. Evo, zovite sve ljudi, evo svenska prvina. Ima. Nas je dodali većinom. Nas je izgubili. Oko ovaj gospodin se sede na svim polijama. Da snimi čovjek odgovore komisije. Čovječe, samo da materijal u odmah. Daj, nemojte da budaš od čačka, to ništa. Pa, ako bi možda pomerao čovjek. Evo, zaključavaj. Morate da radite. Drugi kompletan materijal. I nećete stići za 24 sata da pregledate. Thank you.
ideš mi kada otopiš? Ne. Prvi ne bi niko uzeo njihovo meso, a oni u to su bili. Pa šir ovaj. Ček samo, samo malo, samo sekund. Otvorite. Gledajću, pozvaću policiju, pozvaću policiju. Ej, pa reče, ja sam pušena i vraćam se nazad, jo vidite ovo. Sada ću pozvaću policiju, sve ovo. Pa mene pustite da uđem. Snimaj ovo sve. Šta sad ovo, ne mogu da u komisiju uđem, stvarno. Halo. Ne daj nam, brate, da uđemo. Ne daj, ajde, ne zađe, dobro. Idemo isto. Pa nemojte kako možete da ga ne pušite. Ne znaš kod je društvo da se tako ponaš. Dečko, bolest da treba popije lek koji ga ne puštaju napolje. Šta je s vama? Ko? Ujanić, dečko, znate, lepo ga se ne zna. Halo. Ne daj nam, brate, da uđemo. Ne, ne daj nam, da izađu. Da prenemo isto. Uopšte. Ako nemojte kako možete da idete. Ako nije, ne znam. Thank you.
Zato što volim Inđiju, na kojoj je nosilac liste dr. Danilo Višnjavac. Preko 1700 ljudi je danas u roku od samo 5 sati potpisalo podršku našoj listi. Ono što je za nas bitno jeste što smo dobili toliko veliku podršku od naših sugrađana na svoja lična imena kako ćemo se kandidovati. Kao što smo rekli, ne stidimo se svojih imena, ne stidimo se svojih biografija i tako ćemo izaći na izbore 24. aprila. Evo večeras ste imali priliku kako izgleda, da vidite kako izgleda druga strana Inđije, jedna bahata Inđija u odnosu na pristojne ljude koji su sami došli, dr. Danilo Višnjavac i ja smo sami došli, kako u životu se ponašamo, skromno i pristojno, tako smo se ponašali večeras i zato smo sami došli da predamo ovdje listu. Nismo se bahatili kroz čitav naš grad kada smo predavali našu izbornu listu koju ćemo imati na narednim izborima i tako ćemo se ponašati u budući. A na građanima će biti da odluče 24. aprila na izborima da li žele da podrže ovakvu pristojnu Inđiju ili žele da podrže ovakvu bahatu kakvu ste imali prilike da vidite pre nekih 15 minuta. Imali ste problem da dođete do izborne komisije? Imali smo apsolutno problem da dođemo do izborne komisije jer je odred batinaša Srpske napredne stranke iz Inđije blokirao ulaz, imali ste prilike to da vidite, imali ste prilike to da snimite. Kao što sam rekao, Danilo i ja smo sami došli da predamo ovdje listu, bez ikakve grupe ljudi. Pristojno smo taj posao uradili, imamo odličnu saradnju sa izbornom komisijom u tom smislu da smo predali listu, da smo odradili posao za 15 minuta, što je trebalo da bude urađeno. A kažem još jednom, prosto nam je na neki način onemogućeno u jednom momentu da to uradimo i na kraju policija morala da dođe da reaguje, jer ljudi koji su se nalazili od izborne komisije misle valjda da treba svi njih da slušaju i da upravljaju svačim životima, da ne puštaju ljudi iz izborne komisije da odu da popiju lekove, da odu do toaleta i da prosto zabranjuju kretanje građanima. To u demokratskoj Srbiji i u demokratskoj Inđiji apsolutno nije za nas normalno.
imali ste prilike sa njima da se sretnete oči u oči, koja je njihova priča? Pa mi nemamo nikakav problem sa predstavnicima Srpske napredne stranke, nemamo nikakav problem ni sa njihovim biračima, ali apsolutno imamo problem sa ovakvim nedemokratskim ponašanjem. Borili smo se svih ovih godina unazad za jednu demokratsku Srbiju, za jednu demokratsku i pristojnu Inđiju i tako ćemo se ponašati u budući i za to se borimo na izborima 24. aprila. Da Inđija bude pristojan grad, pristojna opština, pristojni ljudi i zato želimo podršku svih naših građana u odnosu na ono što smo radili za njih i što želimo da radimo za njih. Želimo da živimo u normalnoj Inđiji. Dobar dan.